Pa pre svega da kažem, ne bih volio da nas očekuje da se ova kuga sada vrati negde, pošto ona se sad širi, ona je došla i do Makedonije, doći će uskoro, mislim čak i do Grčke da je došla, onda Albanija, Crna Gora, Bosna, Hrvatska, to se sada širi i tako, ne bih volio da se vrati, opet nije dugo, sad nemamo ovde i to je dobro. Očekuju nas, znači, aktivnosti, imat ćemo, znači, koliko ja znam, na upravnom odboru ćemo doneti, nadam se, odluku i sva udruženja u okruženju ovde, da ćemo otvoriti grupni lov, to je grupni lov sa psima, znači da se otvori lov na divlju svinju, grupnim lovom, to će biti zadnji vikend u avgustu, mislim da je 27. nedelja. Počet ćemo sa grupnim lovom, to je sad ono što sledi, tako znači taj lov. Onda ćemo negde krajem oktobra, početkom novembra imati otvaranje na zeca. Krenut će lov na srnu, za sad se lovi samo srnać, onda će da se lovi u jednom mesecu, znači septembru srnać i srna zajedno, onda će samo posle srna srnać se više ne lovi. I do kraja sezone, do kraja godine, negde januaru mesecu, završit će se lov na divlju svinju, grupni lov, znači imati lov na predatore, da to na neki način, što se kaže, u lovištu izbalansiramo, to je februar mesec i onda nastupa, znači, pre svega, što kažemo mi biološki lovostaj, kad nećemo znamenati lovišta, kad se divljač reprodukuje, kad stižu na svet mladi i tako dalje i to su ono što su planovi.